I veliki pozdrav svima ljudi, ja sam Ninja, došao na kanal i da ljudi, kao što vidite, igramo sam, ne sanjate niti bilo što slično. E moj crni Grustrit. Lux je pošao, Adnan bro, bio malo, viđo ne valja, pošao, izgubio se. Svi su pošli, neaktivni članovi, raspad sistema, bajo moj. Bježi bre tamo, nisam ja za ovo, treba nam neko bolje od mene. Nas ljudi, neaktivnost su ništa do nule, znači ovako više ne može, napuštan Grustrit. Neaktivan sam, brate, nisam toliko na kompjuter, doće neko bolje od mene i da ga digne na noge, što ću mu ja? Gdje ću? Kuda ću? Nemam pojma ljudi, vidjet ćemo što će da uradi vrijeme. Selim se iz Gantona, pa ako neko će da kupi kuću od Raidera, nek se javi slobodno. Ništa ljudi, ajde neću prvo da vas peglam, ajde vidimo. Ne mogu ni pošteno klip snimi, šta je ovo? Zaštićen poziv. Alo? E, Irvasu jedan. Ti si? To nije tvoj problem i ne zanima te, zar stvarno misliš da ćeš tako lako da se izvučeš, da budeš čist? Šta hoćeš ti od mene, brate, kuj ti je džavo? Uglavnom, ako napustiš Grustrit, možeš komotno zatvor klavir svirat. Znači, ako hoćeš da napustiš Grustrit čist, imaš da radiš jedan poslić za mene, jel ti jasno? Dobra, brate, šta god sam hoću da bježim odavde, brate, su normalan. E ovako, morat ćeš ubiti jednog pacova za nas, jel ti jasno to? Pa, brate, ako imam garanciju da ću da budem čisto, ono, nema problema, brate. To volim da čujem, taj međer živi u Glen Parku, zove se... Ognjen Đuričić, dugo nama neke pare, pa ono, nebitno, samo ga kokni. Đuro? A čekaj, znam. Kakve pare? Zna naši, a? Policija, a... Brate, mili... Ne zapitkuj previše, nego oni ga ubiti ili nećeš, mislim, ako nećeš... Hoću. To, dobro je. Zovem te kada ga rokneš, ajde, čujemo se. Čuli ste, ljudi... Pa dobro, šta se mora, nije teško. Ajmo. E, Đuro, sad si moj, evo ga, Glen Park. Ođe, neđe živi, tu je, neđe po im kućama, čekaj, nisam ga za lokaciju pitao. Pa daj, šta se meni se neđe... Op, eno Đure. Pa sad, Đuro. Đuro, brat. Da? Ne. Bježi se odavde. Ubio sam ga, nemoj me kulirat, javi se. Sad još treba da pićem u zatvor, ovaj me kulira. Ne. Pre... Daj. Jebem ti kineska auta. Ogligerovi sad. Pa nije hvala da vam poslao, ne brat! Šta sad radim, majku mu! Izlađu napolje! Evo! E, buraz, izvini na sekunde! Šta radiš to, majmunčina jedna? Pa ono, ej, hapsim lika, ej! Ma vuci se u stanicu, ili vas su me zavrzni! Bate, bježmo, ej! Evo nas, znači ljudi, uspješno smo završili taj mini zadatak. Ubili smo lika, auto se bio skucao i samo što nas policija nije uhapsila kad ono lik zove policiju i bješte odavde. Kako sada stvari stoje, mi smo čisti i možemo napustiti GSF. Napuštan Ganton, napuštan Grustrit, ko hoće da kupi kuću od Raidera, nek se javi slobodno, prodajem je. Gdje ću, u koju ću organizaciju, ne znam, nemam pojma. Pišite mi gdje bi željeli da me vidite, da li u saobraćajnu, da li u bilo gdje, pišite slobodno komentare. Veliki pozdrav za Veljka Bijanića i sve članove Grustrita. Vidimo se. Pa znači, dobro ljudi, ja mislim da je to. Pa znači, ljudi, ako ste novi na kanalu i ako vam se ovi klipovi sviđaju i ako želite još, udite po subscribe-u da ih vidite što češće. I ono, mislim, pišite komentare, ideje za neke skoro bildere ili bilo šta. Imate epi server u opisu videa, tako da dođite da se družimo zajedno. Neću više da vas peglam, ljudi, to je to, do sljedećeg klipa, pozdrav! Nisa lako, brate, nekad ćeš se stideti, jer mene u fifi više neće videti. Ja sam sami faka, dajte naklon ovom dečku. Ostaće mi samo želja da dohvatim prečku.